Meca, Meca i Neca. Izvoli! Hvala ti, Meco. O? Ja sam Meca. Dakle, ti si Neca? Ne, ja sam. Izvinite zbog toga. Tomo! Zar nisi do sada već naučio naše imena? Izvinite, momci, zbunim se. Pa, čuvajte se. Pošta! Zdravo! Zdravo, Meco! Stvarno ne možeš da nas razlikuješ? Pa, nemojte tako da se uzbuđujete. Izgledate potpuno identično i teško vas je razlikovati. A sada imam posla. Misli da izgledamo identično? Nije istina! Zdravo, društvo! Hej! Šta ima? Kako stoje stvari u luci? Heli, znaš li ti naše imena? Zašto me to pitate? Jer su Toma i Poštić malo pre bili ovde. I zamenili su nas. Heli, ti nas razlikuješ, zar ne? Znam vaša imena, samo znate, ti si Meca? Ili ipak ne? Zbunio sam se, kad izgledate identično. Zašto svi to govore danas? Uopšte nismo identični. Izvinite, pokušat ću da se koncentrišem sledeći put. Šta sam uradio? Trojke dizalicu opet uznemirene? Šta je bilo ovog puta? Bilo je loše. Izgleda da ih svi neprestano pogrešno nazivaju. A onda sam ja naišao i učinio istu stvar. Možda su uzrujeni jer Heli ima najbolje pamćenje u gradu. A čak ih je i on zamenio. Jer ih je trojica. I uvek me zbunjuju. Kako vi znate ko je ko? Pa Peca je žut. A Meca naranđast, što znači da je Neca plave boje. Wow, ali kako to zapravo zapamtite? Možda izgledaju slično, ali zapravo su vrlo različiti. Svako ima svoju ličnost. I svako ima lične dosetke. Tačno. Kad upoznaš svakog od njih posebno, nećeš se zbuniti. Stvarno? Znam da su različitih boja, ali još uvek ne znam ko je ko. Dakle, plavi je Meca. Teško je. Dobro, daj da ja probam. A onaj, mislim da je to Meca. Meca je onaj snažni. Koliko smo ih do sada utovarili? Ja sam 2, a Peca 3, 4, ne, on je 5, dakle 10 zajedno. Wow, Neca je dobar matematičar. Ne znaš da sabiraš do 10? O, ma daj, ti ne možeš ni jastuk da podigneš. Dosta, Cica nas još uvek čeka. Moramo ovo da utovarimo kako ne bi kasnila s isporukom. Peca mi deluje najodgovornije. Peco, Meco, Neco. Čini mi se da ste se zbog nečega uznemirili. Nešto se dogodilo? Evo šta, u pitanju su naši prijatelji. Uopšte ne mogu da nas razlikuju. Dosta nam je toga. Tako je, to nam se ne sviđa. To je grozno. Zvuči kao da se još uvek ljute. Bili ste u pravu. Njih trojica zaista nisu ni malo slični. Pa kako se razlikuju? Meca je onaj snažni, Neca je jako pametan, a Peca je izuzetno odgovoran. U redu onda. Sada ćeš da znaš kako da ih razlikuješ. Već to znam. Sledeći put se neću zbuniti. Evo ideje. Hajde da smislimo pesmicu pomoću koje ćemo ih razlikovati. Pesmicu? Da, pesmicu! Stihovi mogu da opisuju njihove različitosti. I ako tu pesmicu nauče svi u Brum gradu, više niko nikada neće mešati dizalice. Onda se možda Peca, Meca i Neca više neće ljutiti. Šta kažete? To je sjajna ideja! Stvarno? Onda da počnemo odmah. Ančice, hoćeš li da mi pomogneš? Naravno da hoću. Šta? Još uvek si zbunjen? Pa, donekle.
Ništa nećemo da podižemo dok ne naučiš da nas razlikuješ. Ali toliko ličite međusobno da vas je teško razlikovati. Uopšte ne ličimo. Ni malo. Da, ni najmanje. Prestani da me imitiraš. Baš zato prijatelji ne mogu da nas razlikuju. Slažemo se. Samo ti Nemojte da uvek se kad mi svađate, kažeš nešto. molim vas. Znam to. Prestani da me imitiraš. Ti prestani da imitiraš mene. Trenutno ste potpuno isti. O jel? Opusti me. Ti pusti mene. To je smešno, jeli? Vreme je da prestanete. Hajde, Neću da prestanite, prestanem. neko će se Prestani. povrediti. Skloni se. Sad je dosta. Ovo neće dobro da se završi, ne mogu da gledam. 3 brata mi znamo i dragi su nam. Meca je snažan, a Neca pametan. Pored je Peca, odgovoran baš. Trojke te sjajne, voli ceo svet. Šta kažete? To zvuči sjajno. Svaka čast, društvo. Ovako ih neću mešati. A sad će i cijeli Brum grad naučiti da ih razlikuje. Ha? Zdravo, Gina ovde. O, Tomo. Gina, treba mi pomoć. Šta je bilo, Tomo? Dizalice se svađaju. Molim vas, mogle bi da se povrede. Ne znam šta da radim. Ne brini, Tomo. Spasilački tim je na putu. Nadam se da će uskoro da stignu. Zašto ne mogu da se slažu? Molim te, reci da prestanu. Šta Ovo će ko? biti teško, ali smirit ćemo ih. Prestanite ovo. Srećno vam bilo. Prestanite odmah. Peco, Meco, Neco, molim vas, prestanite. Smirite se, molim vas, i pogledajte nas. Dosta. Društvo! Mislim da nas ne čuju. Dosta. Gulite mi boju. Prestanite da se svađate. Nećete da prestanete. Pazite svi! Idemo! Pazite! Jeste li svi dobro? Slušajte, morate da prestanete! Ako ne prestanu, povredit će se. Oj, da ste krivi. Nema koristi, previše su uznemireni da nas poslušaju. Mislim da neće prestati dok nekako ne zaustavimo njihov bes. Kako da ih smirimo? Dosta je bilo. A vidjet ćeš ti. Brata mi znamo i dragi su nam. Možda su vam slični, ali poslušajte me. Da brata 3 znamo i dragi su nam. Neca je snažan, a Neca pametan. Pored je To je za Peca, nas. odgovoran baš. Prestanite da bi poslušali pes. Voli
i ceo svet. Treba svi da zapevamo. Braća su trojke, u luci oni su. Možda su vam slični, ali poslušajte nas. Meca je snažan, mišiće ima on. Meca baš je pametan i mnogo toga zna. Pored je Peca, odgovoran baš. Trojke te sjajne, voli ceo svet. Peco, Meco, Neco, žao mi je što se nikad nisam potrudio da naučim da vas razlikujem. Siguran sam da vam je sve to vrlo frustrirajuće. I meni je žao. Hvala vam na tome. Hvala vama. I jako nam se sviđa pesma. Zbog nje sam zaboravio da se ljutim. Drago mi je. To je sjajno. Ali morate da prestanete da se svađate. Braća ste, trebalo bi da se slažete bolje od bilo koga. Znamo! Tomo, žao mi je što kasniš zbog nas. Očistit ću ti sve ove cevi. O ne, ja ću da ih očistim. Nema šanse, ja ću. E pa nećete, ja sam se prvi setio. Nikako da prestane. Ja ću.